Kad sam se pre neki dan probudio, pomislio sam, bože kako mi nedostaju intelektualne rasprave na videima o Jugoslaviji i Panslaviji, onda mi je sinulo, zašto ne bi pravio video o balkanskim granicama? Dobrodošli na Kajmak, pršutu i ozbiljne teme, gde ćemo se danas mazohistički baviti čudnim granicama na Balkanu. Poenta ovog videa nije nikoga da uvredi, niti da promoviše veliku, pa sad ubacite koju god državu. Međutim, svestan sam da ovo upozorenje neće sprečiti da dobijem tumor na mozgu od komentara. Obavezno se subscribeujte i zabodite zvonce, pa da krenemo. Kao što znamo, Balkan nije bio mirno mesto u poslednjih nikad. Te ne čudi što i ovde imamo puno anomalija po pitanju granica. U prošloj epizodi smo razjasnili šta su enklave i eksklave, i ako je niste gledali... Elem, Balkan takođe ima enklave i eksklave, mada iznenađujuće malo s obzirom na mir i prosperitet iz prethodnih vekova, što ne znači da nisu do jaja komplikovane. E, zato ćemo da započnemo sa Brezovicom, zbrkom između Hrvatske i Slovenije. Ovo je toliko zamršeno, mislim, pogledaj ovu mapu, da sam se prevrnuo poredeći hrvatske i slovenačke karte, pošto se jel te ne podudaraju. Naravno, nijedna epizoda nije jednostavna. Evo šta sam iskopao. Brezovice naselje koje se sastoji iz dva dela, gde jedan deo pripada Hrvatskoj, to je Brezovica Žuberačka, a drugi deo Sloveniji, Brezovica Primetliki. Ovdje imamo jedne ili dve eksklave, zavisi koga pitate. Obe strane se definitivno slažu da postoji jedna jako, jako mala eksklavica koja pripada Hrvatskoj, a okružena je Slovenijom. Međutim, postoji ovaj deo obeležen na mapi koji stvara konfuziju koja je, verovali ili ne, rešena. Da objasnim. Najpre, Hrvatska tvrdi da su njene granice ovo što je obeleženo žutom bojom, a Slovenci ovo što je obeleženo crnom bojom. Ovo je jako komplikovano jer se svodi na samo jednu kuću koja navodno nije pripadala ni Hrvatskoj ni Sloveniji. Ej, kad imamo ovakvu situaciju kad se ne zna kome teritorija pripada, onda dođe neki zapadnjak odsečen od realnosti i kaže, e, to je sad moje. E, a kad smo već kod zapadnjaka odsečenih od realnosti, 2015. neki Poljak došao na ovu teritoriju, rekao, e, to je sad moje i nazvao je Kraljevina enklava. Kreativan je. Međutim, kasnijim mešanjem Haga, čuvena kuća je pripala Sloveniji, te je stvorena druga hrvatska enklava, a ova Kraljevina enklava je premeštena na granicu između Srbije i Hrvatske, koja je definitivno skroz razrešena i nema problema i svi se lepo slažu. U cilju da ovaj kanal ne bude povod i uzrok za početak novog Balkanskog rata, brzo ćemo da preletimo ovo. Spor na granici između Srbije i Hrvatske je nastao zbog Dunava. Ej, mnogo je lakše da okriviš prirodu nego ljude. Kao i svaka reka, Dunav takođe menja svoj oblik i putanju svog toka, što je problematično ako se stavi za granicu jer to znači da se i granice menjaju. Ovaj problem je normalan jer se često dešava u svetu i ne bi bio toliko edgy da se ne nalazi na ovom delu planete. Srbija tvrdi da granica treba da prati Dunav sada takav kakav jeste, a Hrvatska da treba da prati granice određene odavno dok je Dunav bio drugačijeg oblika. Na ovoj karti crvena linija je hrvatski predlog za granicu, a Dunav, jel te plav, je srpski predlog. Žutom bojom je obeleženo ono što bi po hrvatskom predlogu trebalo da pripadne njoj, a kontroliše trenutno Srbija, a zelenom je obeležena Siga i ovo što je bukvalno nazvano džep 1. Okay. Siga je teritorija koju bi Hrvatska po svom predlogu predala Srbiji u zamenu za sve žute teritorije. Logično, Srbija to ne želi i onda ispada kao da niko neće tu teritoriju. I znate kude to vodi. E, onda je tu letao drugi pogubljeni zapadnjak Jedlička i rekao, e pa onda je ovo moje, i stvorio Liberland. Srbi i Hrvati su se konačno složili oko nečega, ismijeli mu su facu i vratili na dobro staro međusobno trash talkovanje. Najgore je prošlo. Neom i Dubrovnik Neretva. Dubrovnik Neretva je hrvatska županija čija je južna porcija odvojena od ostatka Hrvatske bosansko-hercegovačkom opštinom Neom, također ograničena i Crnom Gorom i Jadranskim morem. Ovdje dolazimo do novog pojma koji se na engleskom kaže pene eksklava. Nisam uspio da nađem na našem. Pene eksklava je funkcionalna eksklava, što znači da jako je odvojena od svoje matične države, vrlo lako može da se putem dođe do nje. Također postoji priča o mostu koji će zaobići Neom i direktno spojiti Hrvatsku sa Hrvatskom. Dalje, Međureče je mesto koje pripada Bosni i Hercegovini, konkretno entitetu Republika Srpska. Ono je sa svih strana okruženo Srbijom od koje je i zavisna. Srbija snabdeva Međureče strujom, također je finansirala izgradnju osnovne škole, ambulante, pošte i policijske stanice. Većina stanovnika radi u Priboju. Zašto je ovako komplikovano? Ukratko, neki bosanski beg je hteo da se fleksuje pred ribama i jedno od njih je dao 400 hektara zemlje i onda je Bosnu aneksirala Austro-Ugarska i onda posle rata to jednostavno nikog nije interesovalo i eto sad ne znam kao evo Bosna. Opet. Etničke enklave Balkana sam odlučio da ostavim za neki naredni video, ne samo zbog količine kontroverze, već i zbog količine primjera. U narednih nekoliko nedelja ću malo ređe kačiti videe i to ne petkom nego kad god stignem, a posle toga spremite se. Zato se subscribeujte i kliknite zvonce, preobavezno kliknite zvonce. Komentarišite, lajkujte i šerujte video, ostavite neki meme na Facebooku, Twitteru, Instagramu, imam i Patreon. Hvala vam na ogromnoj podršci, najjači ste, vidi me što sam se raspjelavio. Vidimo se relativno uskoro, s akcentom na relativno.